sa mnom je Aleksandar Danilović, frontman benda Mr. Rabbit. Valjevac, muzičku karijeru počeo u Valjevu, nastavio u Beogradu, a tu su i naravno bile i studije teologije, a sada i doktorat već u toku. Aleksandre, dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, hvala što ste nas pozvali. Evo, najavila sam vas kao teologa i repera, je li tako? Ide zajedno. Interesantna najava. Neko bi rekao na prvi pogled da su to potpuno različite stvari. Mogu da budu, ali ne nužno. Ne nužno. Kakva je situacija što se vas tiče? To je jedno drugo dopunjava. Muzika je došla u ranim gimnazijskim danima kao jedan interesantan hobi. Svako izabere neku svoju kreativnu granu, da je tako nazovemo, tokom srednjoškolskih dana. Nekome to bude fotografija, nekome sport. Meni je to, odnosno meni i mojim drugarima tada je to bila muzika. Studije teologije su došle kasnije kao neka posledica istraživanja koje je svojstveno opet svakome u tim godinama. I evo, dolaskom u Beograd i dalje izdubni ventil, ne, dakle, posvećenost, profesionalna posvećenost muzici, grupa Mr., odnosno band Mr. Rabbit, je li tako? Tako rap, što bih ja ovako osnovno rekla, je neki stil kojim se bavite, mada tu ima tih podgrana. Kada je žanr u pitanju, generalno ljudi kada čuju vokal koji ide u pravcu hip-hopa, oni će to jeli svrstati u hip-hop, što nije pogrešno, dakle. Ali ipak mi smo još i u tim gimnazijskim danima sa bendom u Valjevu smo pokušavali da eksperimentišemo i da se ne uklapamo u kalupe, već da pokušamo da ponudimo nešto novo. Mada i tada u svetu muzike to nije bilo nešto preterano novo, jer ti žanrovi mešanja hip-hopa sa rock'n'rollom, sa tvrđim zvucima, sa funkom ili sa soulom su počeli još 90-ih. Međutim, eto, mi smo pokušali na naš neki način da uplovimo u te žanrove. I onda, naravno, kada smo došli u Beograd, to je opet, mogao bih reći, nažalost, u Srbiji stvari tako funkcionišu da ako neko želi u muzici nešto da napravi, bar tada, dakle, to je pre nekih 8 godina, moralo je da se radi u Beogradu, jer su izdavačke kuće i prostori za koncerte i sedište svih festivala su bile u Beogradu. Tako da kada smo došli u Beograd, dobili smo priliku da to što smo radili u Valjevu podignemo na neki viši nivo, što se i desilo 2013. godine kada smo objavili naš prvi album. Je li to ista ekipa, da kažem, ljudi iz Valjeva ili je već sada drugi sastav u Beogradu? Osnova sa kojom smo mi započeli ovde u Valjevu, to je zapravo Marko Ilinčić, naš klavijaturista, i ja i Lazar Antonić, on je naš gitarista. Dakle, mi smo tu priču odneli u Beograd, gde su nam se kasnije priključili igrom slučaja još u početku nekoliko Valjevaca, a kasnije smo postali Šarenoliki. Dakle, jeste priča krenula iz Valjeva i ajde, ja uvek volim da kažem, valjevski mi smo 50% plus jedan valjevskih ljudi. I kako teče ta neka karijera uz te studentske dane? Dva albuma su iza vas, je li tako? Dva albuma i evo sad ove dva singla. Nakon tog prvog objavljenog albuma mi smo shvatili da smo uspeli nešto da napravimo. Ne veliko, ali za 19-godišnjake koji dolaze iz Valjeva, to jeste ipak bilo imati vaš CD u rukama, imate priliku da se pojavite na nacionalnoj frekvenciji. I onda smo rekli, hajdemo sada da pokušamo da snimimo jedan album onako kako se to zapravo i radi. I onda smo zaista otišli u studio i tako smo uspeli da nakon raznih svirki da dođemo i do našeg drugog albuma koji smo objavili 2016. godine. Da nam ne istekne svo vreme. Evo, ispred sebe imaš 5 CD-ova, je li tako? Dobit će na poklon prvih 5 gledalaca koji se jave. Evo samo da ja kažem,
Dakle, ukoliko pozovete broj telefona 014-35-11-584, evo kaže mi kolega iz režije i da taj broj ide dole u Kajronu. Dakle, prvih pet koji pozovu dobit će vaš CD. Sad, šta je tačno na ovim CD-ovima? To su prvi i drugi album. Naravno, znamo da danas CD-ovi kao mediji nisu toliko popularni, ali mi smo se ipak odlučili tada da ih napravimo bar za one ljubitelje diskova, jer i sami volimo da skupljamo diskove i ploče. Koliko god se sve premestilo na digitalne platforme, na Spotify, Deezer, YouTube, ipak je lepo na polici za nekih 10 godina vidjeti kolekciju muzičkih diskova i možda nekad, kao što danas radimo sa pločama, iz neke nostalgije pustiti tu neku tada već stariju muziku. Evo, rekli ste neki uspeh već, da kažemo, ozbiljniji rad na drugom CD-u. Da li je taj ozbiljni rad propratilo nešto i ozbiljniji koncerti možda? Kako je sad ta neka scena kod nas u Srbiji? Ima li gde da se pokaže taj rad? Da, 2016. kada smo i objavili naš drugi studijski album, otvorila su nam se vrata za priliku da sviramo na festivalima po Srbiji, da ispromovišemo naravno album i sa beogradskim koncertom. Kogod se bavi alternativnom i uopšte muzikom zna da je koncert u Beogradu ipak jedan veliki korak u priči malih bendova i da odatle zapravo to je jedna odskočna daska za kasnije. Naravno, pre toga mi smo imali priliku da sviramo na festivalima po Srbiji, između ostalog na Love Festu u Užicu, u Vrnjačkoj Banji, izvinjam se, i na festivalima kasnije po Beogradu. Što se tiče, i to su prilike za mlađe, odnosno za manje poznate bendove, upravo festivali. Međutim, svesni smo da ova godina, kada su festivali u pitanju, nije baš ni za koga prilika. Ali eto, što se nas tiče, na drugi album jeste otvorio mnoga vrata, međutim i život kako teče nam je otvorio neka druga vrata, tako da već polovinom 2017. godine mi nismo u potpunosti iskoristili te prilike, jer igrom slučaja, da li to zbog raznih poslovnih prilika, edukativnih prilika, neko možda čak i silom ekonomskih razloga, nas je put naveo ipak... Da ste se razišli po svetu, je li tako? Nas je put naveo ono što, nažalost, krasi sve naše Balkance, a to je da u nekom trenutku života završimo negde, uglavnom na zapadu. Dobro. I evo, ovo pesma Biće bolje, je li tako? Je prilika da se ponovo okupite ovde negde u Srbiji. O čemu zapravo govori, ko potpisuje pesmu? Ovaj novi singl koji smo objavili pre nepunih 15 dana i jeste na neki način bio inspirisan time da zapravo mi ostanemo u kontaktu. Naravno, internet jeste čudo i omogućava ljudima da ne izgube dodir jedni sa drugima i eto, mi smo rešili da onako kako budemo dolazili u Srbiju, zapravo odlazimo u studiju i da svako snimi svoj deo. Tako se desilo i sa ovom pesmom. Što se tiče tih tehničkih detalja koje uvek naravno treba pomenuti, muzika i tekst jesu naše delo. Dakle, delo benda. I inače na oba CD-a. Inače da, autorski bend je u pitanju. Svi oni koji su nas imali priliku da nas prate u Valjevu od samih početaka to znaju. A što se tiče ovih tehničkih detalja, nastavili smo saradnju sa našim producentom Kasparom Wimbergom, on je Holanđanin u Beogradu, i ovaj put smo naš singl izdali. To je na neki način početak saradnje sa izdavačkom kućom Kontra, ali opet nastavak saradnje sa ljudima iz te iste izdavačke kuće. Da kažemo da tekstove pišete vi, je li tako? Tako je. Lično. Šta je inspiracija i koja je tu vrsta, da kažemo, poruke koju šaljete? Kada je hip-hop u pitanju, uglavnom je svojstveno da sam izvođač potpisuje tekstove. To je opet neki lični pečat kada je u pitanju izvođenja. Što se nas tiče, mi smo opet imali taj neki razvojni put, što je i svojstveno za nekoga koji ima
17 godina kada počinje, dok ne dođemo danas do nas koji smo u kasnim 20-im godina, da tako kažem. U početku, naravno, to su bila raznorazna promišljanja tinejdžerska o životu. Uglavnom su takve teme nas okupirale. Kasnije, pogotovo kada je drugi album u pitanju, a imajući u vidu okruženje u kome živimo, da sada ne ulazimo u bilo kakvu političku priču, ali neizbežno je da mlad čovjek na Balkanu razmišlja i o tim temama, tako da drugi album je uglavnom obojen raznoraznim socijalno-političkim, društvenim dešavanjima, gdje smo mi pokušali na neki način da pružimo naše viđenje čitave situacije. Naravno, nismo zaboravili na te, ajde, ja volim da ih nazovem metafizičke teme, odnosno nam opet, jeli, razna promišljanja i viđenja života, što je opet i ono što je mene lično privuklo muzici i kad se provuče neka ljubavna tema, veoma retko, ali naravno i to je svojstveno, to je svojstveno za ovakve muzičke žanre. Kakve su reakcije, da kažemo, mladih publike? Mi smo izazivali svojevremeno, ali i danas, veoma raznolike reakcije, jer žanrovski nismo uklopljeni u kalup i niti smo hip-hop, niti smo rock'n'roll sa druge strane. Tako da tvrdokorni ljubitelji žanrova nisu neki ljubitelji naše muzike, ali opet s druge strane ljudi koji vole određen zvuk, muziku kao muziku, vole da je čuju. Ono što je interesantno bilo jeste kada su u pitanju naši stariji drugari iz Valjeva, ali i generalno ljudi u, ajde da tako kažem, kasnim 30-im, ranim 40-im godinima, njima se dopalo kada smo svojevremeno drugi album predstavili u akustičnoj varijanti. Što je opet neobično kada je u pitanju hip-hop. Drugi album je imao i dosta tvrđih pesama koji čak zalaze i u neke obrise nu metala. Mi smo to predstavili na akustični način, sa akustičnom gitarom, tarabukom, klavirom. Tako da im se i to dopalo, reakcije u tom smislu jesu bile pozitivne i eto, razni ljudi su nam javili ili nam rekli da im se dopalo to što radi. Od ove se muzike očigledno ne živi u Srbiji, bar koliko sam zaključila iz vaše priče što se tiče vašeg benda. Nije vam to profesionalna preokupacija. Vi ste, evo, rekoh na doktoratu u Nemačkoj, je li tako? Tako. Kakvi su neki planovi ipak u narednom periodu što se tiče benda? Kada smo mi u pitanju, muzika je od početka bila naša želja da se kreativno izrazimo. Naravno, opet tu i ljubav za stvaranjem nečeg novog. I nikada nam i nije bio cilj primarno da to postane naše zanimanje. Uvek je bilo razmišljanje ako se desi, desi se. Međutim, autorska muzika danas, pogotovo alternativni muzički pravci koji ne pripadaju tom nekom mainstreamu, ne mogu da naprave dovoljno, prosto Srbija i Balkan su tako podneblje, da ne mogu da naprave dovoljno količinu novca da od toga može da se živi. Neki bi možda i mogli, ali to je, kao što sam više puta napominjao, posao punog radnog vremena i ili se u potpunosti posvetite tome, sve rizikujete i uspete ili ne uspete. Mi smo ipak u tom trenutku izdavanja drugog albuma dobili druge prilike. Naravno, neki od nas su i ostali u muzici, ali smo dobili druge prilike koje opet nismo želeli da propustimo, jer mlad čovek uvek voli nove izazove i želi da isproba nešto novo u životu. U mom slučaju jeste, kao što ste pomenuli, bio nastavak studije, najpre master studija, evo sada od ove godine i doktorat na Univerzitetu Heidelbergu u Nemačkoj. Ali ipak muzika i dalje ostaje nešto čega ne želimo da se odreknemo, što i ovaj novi singl ukazuje, na što ovaj novi singl i ukazuje. I eto, mi smo rekli da ako ništa želimo, to je naš plan, da napravimo još jedan album. Sada, jeli, kao što je to bilo, prvi album je bio u kasnim tinejdžerskim godinama, drugi album u ranim 20-im, evo sada da napravimo i treći. I naravno, pokušat ćemo, koliko god budemo mogli i koliko god to vreme bude dozvoljavalo,
da s vremena na vreme uvek nešto novo objavimo. I upravo možda neki koncert napravite. Zašto ne i u Valjevu? Koncerti uvek, naravno. Sada ova situacija novonastala. Nakon situacije, valjda ćemo nastaviti nadamo život. Nadamo se da će se sve vratiti u onako kako je bilo ili da će ta neka nova realnost dozvoliti koncerte. Da. I koncert u Valjevu, naravno, to je naša želja odavno, jer čini mi se od kad smo otišli u Beograd, dakle od 2013. u Valjevu smo imali samo dva koncerta. Evo, scena neka i nije možda u Valjevu, ali morat ćemo i da završimo jutarnji program. Da kažemo samo da je spot koji ćemo sada videti zapravo napravljen od vaših snimaka po svetu koje gde, ali tako, interesantan je i on. Novi singl i novi spot upravo jeste, ajde da ponovimo, proizvod onoga što smo mi tamo doživjeli i sam spot jeste sastavljen od amaterskih snimaka koje smo mi snimali mobilnim telefonom ili nekim amaterskim kamerama i onda je to naš drugar iz Pančeva iz benda Iskaz fenomenalno sklopio. Eto, pokušali smo da na kraju budemo malo optimistični i da ono što smo tamo videli pokažemo ovde i eto ta neka želja da se i mi ovde jednom vratimo, da ne bude da konstantno naši ljudi odavde odlaze i odnose tamo negde nešto, već da nešto što smo tamo otkrili donesemo i ovde.